Dobar dan, još ću pokazati jedan odličan trik sa kartama, naravno. Da mi počnemo ovako. Prvo pokazat ću vam da kod ovih karata nema ništa čudno. Idem. Uzet ćemo prvu kartu iz špila. I ovu devetu rep. Sada stavit ćemo. Tako, fino. Uzet ćemo drugu kartu iz špila. Peticu karom. Stavit ćemo nju. Treću kartu iz špila isto. Uzet ćemo osmicu, karo. Isto tako staviti na nju. Sada, ono što radimo, stavljamo karte i ove tri karte koje su bile tu su se pretvorile u 3 dame. Prosto na šta? Evo pogledajte. Eto, to vam je bio trik. Hvala na gledanju i doviđenja.